Dobro jutro i veliki pozdrav svima. Vi pratite emisiju Tim Sinergija jutarnja kafa koju se emite radnim danima u 10.10. Moje ime je Nora Kalapati, drago mi je da se i danas družimo, da i danas ovaj divan i magičan dan započinjemo svi zajedno. Verujem da ste mi dobro, da ste se odmorili za vikend, da ste sada spremni za sve divne stvari koje nas čekaju i ove nedelje. Samo da naglasim, ovo nam je posljednja nedelja u ovoj četvrtoj sezoni, tako da mi je pogotovo drago da ste odlučili da budemo i ove nedelje tu zajedno. Da napomenem, za one koji još možda ne znaju, za one koji su tu prvi put, chat polje koje vidite sa strane postoji za vas, za vaše pitanja, za vaše komentare, budite slobodni da ga koristite. Svi vi koji ste tu uživo, sada je prilika da pitate vezano za ovu temu, da pitate našu gošću i svi naši gosti veoma rado odgovaraju na vaša pitanja. Danas imamo tu jednu divnu mladu damu sa nama, koja je meni jako, jako draga. Izuzetno mi je drago da ćemo sa njom pričati baš na ovu temu, jer je pa jučer krenula jedan jako, jako zanimljiv serijal i verujem da ćemo se doteći toga, da će nam pričati i o tome. Sve u svemu jedna dama koja zapravo vam može pomoći svojim primjerom, svojim radom, ukazati kako na koji način neke stvari da promijenite u svom životu kako bi živjeli srećni, radosni, ispunjeni, uspešni život. Stoga meni je veoma drago da vam je predstavim ovoga jutra, da je najavim. Vidjeli ste na najavi, ovog jutra je sa nama Amela. Amela, dobro jutro i dobrodošla ti tu kod nas. Kako si nam? Jesi spremna za jedno divno sinergijsko druženje sa svima nama? Dobro jutro, draga moja divna Norice. Naravno da sam spremna. Presrećna sam zbog ovog jutra jer je prošlo više od godinu dana kako nismo pili ovo jutarnju kafu zajedno zbog moje trudnoće, pa porođaja, pa majčinstva, pa onda nekih možda u mom trenutku razloga, ali zapravo izgovora zašto ja još uvijek ne nastavljam. Evo, ponovo sam tu, da, počeli smo sa projektima, počeli smo sa druženjima i zapravo mi je baš zbog toga drago što imam priliku, evo, i ovdje u ovoj emisiji da još jednom ljudima koji su tu i koji će kasnije gledati pričamo o tome kako stići do tog čuvenog uspeha koji svi toliko želimo. Da, i nekako mi se nameće ovo pitanje kao prvo i za tebe i za sve vas koji ste tu sa nama. Uspeh, Amela, šta je to? Šta je za tebe uspeh? A šta je za vas, gledaoci, uspeh? Slobodno kuckajte i bit će mi drago da vidimo komentare. Uspeh! Jako zanimljiva tema. Jako, jako zanimljiva tema i definicija samog uspeha je za svakog ista, a zapravo drugačije izgleda. Definicija uspeha za svakog predstavlja nešto što treba da se desi da bi čovjek smatrao da je u tom trenutku on postigao uspeh. Ali, kada čovjek ima tu definiciju uspeha, znači da tada još uvijek ne shvata uspeh u svoj njegovoj punini, na njegov pravi način, njegovu istinsku definiciju, jer uspeh nikada nije cilj. I kada biste stigli na najdalje mjesto, odnosno najpoželjnije mjesto vašeg posla, vaših ciljeva, života, ljubavi, kada biste stigli na to mjesto, tada biste imali novog da želite da stignete. Uopšte to ne biste smatrali uspehom, nego biste tada shvatili da je to samo deo vašeg puta u uspehu. Uspeh počinje prvim korakom. Kada učinite prvi korak, već ste uspeli. Znam da to u nekom momentu nije lako prihvatiti, ali to jeste tako, pa ćemo kroz ovu emisiju dosta i pričati o tome. Usput ću još pročitati komentare što pišu gledalci. Uspjeh čine male stvari, kada ostvarim bilo koji cilj, barem za mene, o velikim ciljevima da ne pričam. Ja sada imam cilj, kaže naravno gledateljka, napraviti svoje anđelske kartice. Ono što mene onako zanima i sama si rekla, kada već napravimo taj korak, već smo postigli na neki način taj uspjeh. Zašto toliko umanjujemo te neke sitne uspjehe, te neke naše sitne korake? Zašto nam oni nisu bitni i važni? I zašto samo taj neki ogroman uspjeh koji ko zna gdje, samo nam je on prioritet i samo nam je on bitan i važan? Pa, jako je jednostavan odgovor na to pitanje. Umanjujemo te naše sitne uspjehe koji uopšte nisu sitni. To su zaista krupni koraci ka još većim stvarima.
Samo što mi to ne vidimo tako zbog uverenja koje smo prisvojili, vrlo jednostavno. Prisvojili smo neka uverenja tokom života od ljudi koji su iz našeg okruženja. Niko to nije uradio sa željom da nam naudi, niti sa željom da mi ne prihvatamo uspeh na pravi način. Oni su to radili baš sa željom da nam pomognu da uspemo. I svako radi uvek iz te najbolje namere i zato se uvek vrtimo u tim nekim krugovima. Ali krugovi zapravo i nisu toliko loši, jer ceo život je jedan krug, celo naše postojanje je jedan krug, samo trebamo znati dobro da se snalazimo u tom krugu, da znamo kako da se ponašamo i da znamo da taj krug uvek može da se povećava. E o tome se i radi kada pričamo o uspehu, da taj naš krug u kome sada imamo domen proširujemo i da to postaje naša zona komfora. Uvek pričamo o izlasku iz zone komfora, a nikako da shvatimo da zapravo to je odlazak u nepoznato, kada tu uđemo, to postaje jedna nova zona komfora. Imamo širu zonu komfora širenjem tih krugova. Kako širiti te naše krugove? Izlazimo iz zone komfora, ali šta učiniti da bi postigli taj naš uspeh? Znamo šta želimo, možda smo i već i napravili korak, ali možda i nismo. Šta učiniti i kako na koji način postići uspeh? Jako je važno slušati svoju intuiciju, kome god da je to u ovom momentu zvuči teško ili nešto što on ne čuje, to nikako nije tačno, zato što nam intuicija non stop govori i non stop priča, a možemo i čuti samo onako ako želimo. Kako širiti taj krug? Širimo taj krug čineći zapravo upravo te nove korake o kojima pričamo. Jedan novi korak ka onome što želimo. Niko ne kaže, niti je ključno neophodno da to što sada radite, radite do kraja života. Nemojte uopšte da se opterećujete sa time. Najvažnije je shvatiti život ozbiljno i činiti ono što te najviše veseli u datom trenutku. Učiniti baš ono onaj korak koji te najviše raduje. Evo, ja ću vam dati svoj primjer. Ja sam bila u drugom stanju, pa sam na neko vrijeme zaista morala da prekinem seminare, morala sam da prekinem neki rad koji sam planirala, ali kada sam se sada već porodila i kad moja beba ima 6 mjeseci, razmišljala sam na koji način ja sad da nastavim, da širim taj svoj krug posla koji obožavam, da radim za koji ja i živim. I shvatila sam da treba da krenem sa svojim projektom, sa svojim online emisijama i mislila sam da najbolje da to krenu od jeseni. Najbolje od jeseni, zato što tada ću imati možda više vremena nego sada i možda ću imati više vremena preko dana, a sada imam samo vremena uveče i onda možda neće biti dovoljno ljudi, možda ću biti umorna, možda će mi biti poremećena koncentracija, možda moji gosti neće moći, možda oni ustaju rano. I shvatila sam da sam ja neko ko je kreator i da ja ne mogu da slušam te razloge koje su zapravo izgovore. I učinila sam korak koji me najviše veseli u tom momentu, raduje, a to je da pokrenem tu online emisiju odmah. Odmah tog momenta, bez obzira na to što ja mislim da mislim. Ne, ja sam to pokrenula i naravno hvala svima na podrškama, na prepunom inboxu, na sjajnim reakcijama, na zaista puno zainteresovanih i za saradnju. Uvek kada uradite taj korak koji vas najviše raduje, ne slušajući bilo koji izgovor, uvek možete dobiti samo upravo taj proširen krug zone komfora i naravno jako, jako, jako puno pozitivnih emocija koje možete drugima da date. O, daj, pa sam jutros čekaj, da te mutiram ili mi odzvanjaš. Pa sam jutros postavila jedan takav komentar da između nas i naših ciljeva, odnosno želja, stoje baš ti izgovori koji konstantno sebi ponavljamo i šta biramo, ćemo ih ponavljati ili nećemo. Ali nemoj ti se da onako te ljudi slušaju kao da, imala je ona, imam i ja milion i jedan izgovor zašto neću postići te stvari, ali vidi, Amela je bila hrabra, ja to ne bi smela da uradim. Po čemu si ti onda drugačija, po čemu su ti ljudi onda drugačiji, šta ono što bi još trebali da radimo na tome da bi rekao, ok, to je taj izgovor, znam ga, ali čao, šaljem te na stranu, ili ti si moje uverenje, menjam te. Šta učiniti još dodatno da bi zapravo imali tu hrabrost da, ok, moj cilj je tu, želim da ga ostvarim, neću slušati moje uverenje, neću slušati milion i jedan razlog zašto ne krenuti. Uvek treba razmisliti, ne predugo, samo razmišljati da ne bi to otišlo nedugo, te naše misle koje napadaju, ali treba sam sebi odgovoriti na pitanje što će se desiti ako ja sada to uradim, šta će se desiti, šta,
Da bi to moglo sve da se desi ako ja sada to uradim? Evo, ako ja snimim svoju online emisiju, imaću jednog gosta, on će nešto da kaže ljudima što je meni važno da ljudi čuju, ja ću izvući neki zaključak iz toga koji želim ja da prisvojim, koji želim da drugi opet čuju. Tu će biti neki ljudi kojima će se to dopasti, tu će biti neki ljudi koji to možda neće razumeti na pravi način, tu će biti neki ljudi koji će možda gledati što, Amela snima emisiju. Kada? Od kada? Ju. Vi su neki ljudi koji to možda neće podržati, uvek će biti toga, koji god da vam je cilj, uvek će biti toga. I onda samo razmislite šta vam je važnije, šta vam je od svega toga važnije. Da li da uradite to i dobijete te pozitivne ishode koji će biti, uvek ima i pozitivan i ovaj drugi ishod, ili vam je važnije da se dopadate svim tim ljudima koji svakako se ni vama ne sviđaju u ovom momentu, svakako se ni njihovi stavovi vama ne dopadaju, niti vi živite njihove stavove, da li vam je to važnije i da li vam je važnije da i dalje sebe pravdate ili vam je važnije da vidite, evo, istraživački, da vidite šta će biti kada učinite korak, šta će se desiti. Ovdje smo zaista sklonili sa strane svu duhovnost, ceo vorteks, sklonili smo meditaciju, sklonili smo teta healing, sklonili smo FT tapkanje, sklonili smo sve metode rada na sebi, pričamo o totalno prizemnim stvarima kako biste shvatili da niko nije bolji od vas. Možda neko ima bolji rezultat u ovom momentu, ali nije bolji od vas. Samo je uradio jedan korak da bi video šta će dalje da se desi. Eto, zbog toga sam sada zanemarila tu priču, ali to nikako ne zanemarujte u životu i u radu, jer jedino ako radite na sebi, možete raditi na svom poslu. Kako ćete vi svoj posao unaprediti ako se vi ne unapredite? Pa vi ste ta osoba koja taj posao pokreće, koja taj posao usmerava. U kom će smeru otići posao, zavisi u kom smeru idete vi sami. Zato je razlika između onog ko nešto uradi i ko nešto ne uradi isključivo o tome što zaista istraživački posmatra i razmatra šta je to važnije meni, da li da vidim ishod ili da i dalje ostajem ovdje gdje mi je sve poznato. Koliko je zapravo, čekaj, opet te mutiram, koliko je zapravo istrajnost bitna u cijelom ovom procesu? Jer smo izuzetno skloni tome da pojavi se jedna mala prepreka i odustanemo. Ili, ajde, prevazići ću tu jednu prepreku, a dođe druga koja mi se čini još veća, ok, sada je stvarno kraj, sada to nije. Kako znati, zapravo imam utisak da ne pravimo tu razliku između toga, da ta razlika mi, odnosno ta prepreka mi sada pomaže da rastem, razvijem se, da možda razvijem neku veštinu, između toga da li je to pravi put za mene, jer negdje imam utisak da se tu oko toga lomimo, da li to pravi put za mene ili nije. Koje su tvoje iskustva na ovu temu? Ja bih te samo malo da mi ponoviš početak ovog pitanja. Samo početak. Ne znam šta je bio početak, čekaj. Suština zapravo da smo veoma skloni da odustajemo stvarima, da odustajemo, jer mislimo da to nije naš put. Pojavi se jedna prepreka i onda kažemo to već nije naš put, a zapravo možda je ta prepreka samo tu da bi rasli, razvijali se, napredovali. Kako napraviti tu neku razliku? Da li na neki način to možemo da razgraničimo? Ok, to je prepreka da bi ja rasla ili je to prepreka jer to zaista nije za mene? Jasno, izvinjavam se što sam te natjerala da mi ponoviš, nisam razumela taj početak. Da, sve jedno pitanje, jedno možda od najboljih. Živimo u svetu gde vidimo možda oko nas jako puno primjera i dobrih i ovih koji nisu toliko pozitivni i skloni smo da se ugledamo na nepozitivne primjere, odnosno na ljude koji odustaju na preprekama. Živimo u svetu gde je jedan izazov ili ako vam je lakše problem, prepreka, ako vam je lakše to tako zovete, ako vam izazov zvuči prepozitivan, prejak bude motiv za odustajanje. Zašto? Zato što još uvek niste u potpunosti prihvatili tu suštinsku istinu da ste kreator, da je vaš cilj ostvariv, da je to zaista mnogo veće od bilo koje prepreke, jer jeste, jer zaista jeste. Samo je pitanje da li to možete da prihvatite, da li možete da prihvatite da je ono što vaša duša istinski zaista želi veće od te prepreke. Ja znam da jeste, ali najlakše je pitati sebe zbog čega ja sad imam toliko snažan motiv da odustanem. Zbog čega je taj motiv toliko snažan da ja odustanem od onog što moja duša želi?
Dobit ćete odgovor. Možda ste stvarno odabrali nešto što nije za vas. Možda nije isključeno. Možete zaista izabrati nešto što ste kroz život stekli uverenje da bi se vi time trebali baviti i stekli ste uverenje da ćete tako zaraditi novac, da ćete tako postići uspeh, da ćete tako biti prihvaćeni, ali opet kažem, šta god da radite, uvek će biti oni koji podržavaju, oni koji ne. Tako da pitajte sebe zbog čega imam toliko velik motiv da sada odustanem. Uvek ćete dobiti pravi odgovor, zato što sam len, zato što se plašim, zato što ne verujem, zato što mislim da je on bolji od mene pa će on to postići umjesto mene. Ali ne postoji, možda fizički na televiziji kada gledate ili čitate postoji jedno mesto na tronu, ali u realnosti koju živimo ne postoji jedno mesto na tronu. Postoji bezbroj tronova, svaki je različit, svako će stići na svoj ako samo nastavi svoj put dalje. O, da te mutiram. Ono što mi isto tako onako izuzetno zanimljivo, ja sam živi primjer za to koliko mi je onako bilo, znaš ono kao, postim jedan uspjeh, pa postim drugi uspjeh, ali nekako onako prolazim, nije mi bitno i važno, uvek rečemo težim, to mi je sada onako prioritetno. I onako se nikada ne zaustavim i pogledam, ok, da, ovo sam zaista postao, ajde to da proslavimo. Ja sam bila takva, zaista, trčala sam iz jedne tačke u drugu tačku i daj samo što više, i uopšte nisam znala da uživam u tome. Koliko je bitno zapravo i proslaviti te neke naše uspehe i korake, uživati u tom nekom momentu kako bi postigli taj neki veći uspeh i kako bi ostvarivali naše ciljeve. Da, jako je važno da prihvatimo da kada nešto uradimo jedan korak da smo već na putu uspeha. Kada završimo jednu etapu tog koraka da smo zaista opet na putu uspeha ušli još dublje u taj put i u ceo taj proces napretka do nekih rezultata koje bi prihvatili većima. I ja sam bila jedna od tih koja je postizala stvarno sjajne uspehe. Na bilo kom poslu gde sam radila, ja sam postigla uspeh. Ja sam bila hvaljena, ja sam bila poštovana, ja sam bila plaćena. I onda sam shvatila u jednom momentu da meni za uspeh je bitno da me drugi pohvale. Za uspeh mi je bitno da budem poštovana u tom okruženju gde ja radim. I tada sam shvatila da je bitno šta ja mislim, jer ja nisam tog momenta radila posao koji ja najviše volim. Nisam služila ljudima i okruženju na onaj način na koji ja želim da služim, a bila sam hvaljena i poštovana i plaćena i nisam bila ispunjena. Shvatila sam da zanemarujemo sebe i samo zbog toga ne postižemo te veće uspehe. Definicija bezuslovne ljubavi prema sebi. Evo, ovo je jako dobro, saslušajte jer je jako važno, mene je prosvetlilo, možda će i vas. Bezuslovna ljubav prema sebi znači volim i prihvatam sebe bez obzira na okolnosti. Volim i prihvatam sebe bez obzira na ono što se spolja dešava. Kada to uspete, u tom momentu kreće najuzbudljiviji put uspeha. Najuzbudljiviji. Jer ćete se voleti zato što ste uradili jedan korak. Jer ćete se voleti kao ja. Bez obzira da li se vama svidela moja emisija ili ne, bez obzira što sam ja imala nekih tehničkih problema, ja sebe i dalje volim. Ja i dalje obožavam svoj put uspeha, i dalje obožavam to što je moja namera da služim vama, da i zaključke koje donosimo iz te emisije Nemaš posao, izmisli ga, da služi vama, da vas pokrene. Ja ću sebe voleti i sljedeće emisije, bez obzira da li se vama svidi naš gost, i volet ću se sve više i više zato što shvatam da otpuštanje koje se spominje pri kreaciji, moraš da otpustiš, otpusti želju, ostvarit će se. Otpuštanje zaista dolazi iz te definicije bezuslovne ljubavi prema sebi. Znači, volim se bez obzira na sve što se spolja događa, jer sam vredna, jer ja mogu, jer ću stići tamo gde hoću, samo ako krenem. E, tada dolazi otpuštanje, tada te je briga za sve, a tada sve i dođe. To tako mora da bude.
O da, i kada već pominjemo tvoju emisiju po neko zna koji put i zapravo pričamo o uspehu, tvoj cilj jeste negde da dovedeš uspešne ljude, da pokažu svojim primjerom da zapravo je moguće ostvariti neke stvari, da ako nemaš posla izmisli ga, da se može na taj način postići uspeh. Šta je zapravo bila tebi pokretačka snaga, energija, odakle inspiracija, motivacija za jednu ovakvu emisiju? Juče je bila prva epizoda, tako da ko nije, nakon ove emisije kuckate i možete da pogledate. To je bio motiv za pokretanje jedne ovakve emisije. Mada za pokretanje jedne ovakve emisije je bilo brdo mojih pročitanih knjiga o tome kako treba rešiti velike probleme, kako se rešavaju veliki problemi. Čitala, čitala, čitala i shvatila sam da mi zapravo imamo jedan jako veliki izazov u našem regionu generalno, nije to samo država Srbija, ceo region je u pitanju, problem nezaposlenosti koji se jako često spominje. U svakoj porodici po jednu priču možete čuti o tome kako neko nije zaposlen u struci ili nije zaposlen, a kako je neki njegov nepravedno zaposlen. To ja ne znam ni jednu porodicu koja nema tu jednu priču, bar nekog bliskog rođaka. I shvatila sam da, zbog čega su ljudi nesrećni, zato što nemaju posao, zbog čega su nesrećni? Jer svako ko radi na sebi, ko se duhovno razvija, zna da kada osjećaš tugu u sebi, da nisi u pravu, da si daleko od istine. Znači, čuješ sam u svojoj glavi, nemam posao i budeš tužan. Znači, nisi u pravu zato što si tužan. Ima nešto što treba iz toga da izađe još bolje nego da si zaposlen. Ima razlog. Ja sam shvatila da su najuspešniji ljudi oni koji rade ono što vole. Najuspešniji su ljudi oni koji zaista rade srcem, iz duše. Najuspešniji su ljudi koji su sami izmislili svoje poslove, koji se nisu plašili. Oni su, ja dovodim u emisiju ljude koji su već uspeli u poslu, koji već žive od toga što rade i to sjajno žive, koji putuju, koji uživaju u svom poslu. Dovela sam ih zbog toga da shvatite da iza tog čoveka stoji jedna beba koja se jednom rodila i koja je ista kao sve ostale bebe, bez uverenja, bez ograničenja, bez znanja jezika, bez znanja bilo čega, koja se razvijala, koja je pokupila neka uverenja usput, koja je došla u neku etapu života kada je bila jako razočarana i ipak uspela da se pokrene. Želim da čujete kako su i oni nekada bili možda u vašoj tačci ili da vas motivišu da budete još bolji ukoliko ste sebi dovoljno dobri. Želim da čujete da zaista uspeh jeste moguć i da nije najsrećnija okolnost zaposliti se. Ne kažem da je nepotrebno, ne kažem da ne treba da se zaposlite. Samo hoću da kažem da ukoliko nemate posao, ukoliko nemate izgleda da ćete dobiti taj posao koji želite, da možete da izmislite neki, da možete da se bavite nečim što se vama sviđa i da zaista od toga i zaradite. Bitno je kako se osjećate usput, zato što taj put uspeha stvarno počinje prvim korakom. Juče smo imali Samantu, devojku koja je trčanje maratona promijenila svoj život. Ona zaista ležerno priča o tome. Ja sam probala da vam izvučem zaključak. Otrčala je 35 maratona, njoj je to jako lako jer je nagrada na kraju prevelika. Ona bi napisala knjigu, ona od toga živi, ide na letovanja. Cijela Evropa je proputovala besplatno. Njoj je to sasvim normalna stvar, zato što ni u jednom momentu kada je odlučila nije se povlačila. Samo išla napred. Nije da li sam mi dobro uradila ovaj korak, nisam mi dobro uradila ovaj korak. Da li koji ću sad korak da uradim? Ona je samo uradila u tom momentu ono što je njena duša od nje tražila. Ona je istrčala svoj prvi maraton, rekla je da će istrajati šta god da se desi. Boleli su joj neki mišići koje nije ni znala da ima, ali je istrčala taj maraton. Kada je prvi put shvatila koja je nagrada za trud, koja je nagrada za istrajnost, koja je nagrada za praćenje tih svojih instinkta, više naravno nikada joj nije palo na pamet da posumnja u sebe niti da odustane. Da, i puno toga se može... O, čekaj da se blokiram.
Puno toga se može naučiti od tih ljudi, a zapravo svojim primjerom, da je onako između redova i oni koji znaju da čitaju isto toga, puno, puno toga može da se nauči, a Jamela je tu da je da izvuče onako zaključe, tako da eto, predlog za vas da pojete. Imam naredno pitanje, samo usput da pročitam komentar, kaže jedan gledalac, nema ništa lepše kada čovjek radi ono što voli iz hobi i nakon toga mu to postane posao. To je pravi uspjeh i osjećaš se kao da nisi na poslu dok radiš jer uživaš onome što radiš i vrijeme ti brzo prolazi. I zaista postoji mogućnost za to i to je to što ti zapravo i prikazuješ sa tom svojom emisijom. Reci nam ovako, kako na koji način ljudi to mogu da prate, gdje mogu da pronađu linkove za tvoje emisije, kad su emisije i tako dalje? Hoću podelit ću i to sa vama. Emisije se možete pratiti online, uživo, kao što gledate sada Nuru i mene. Imitiram te, Nure. Na stranici Centar za afirmaciju pozitivnog razmišljanja, kao i na mom Facebook profilu Amela Faber, možete pronaći link za emisiju koju ja uvijek objavim dan ranije. Emisija se nedeljom u 21:50, znači u 10 do 10. Svake nedelje gostuje različit gost, naravno svi smo mi različiti, a različit po tome čime se bavi. Dolaze ljudi koji žive od onoga što najviše vole da rade, pričujemo o tome kako su oni to ipak uspjeli, zašto neki odustanu, zašto oni uspeju, šta oni misle, šta njih izdvaja i uvek ćete čuti da njih ne izdvaja ništa, da su oni isti kao vi, samo su uradili nešto drugačije. I zbog toga danas žive jedan život koji se njima apsolutno dopada. Imam gosta koji ustaje u 5 sati do 8 obavi jako velik broj, jako velik posao, onda ide na kafu sa svojim saradnicama, pa nakon toga ima neke druge obaveze. Ceo dan mu je u poslu, ceo dan, od ujutru 5 do uveče kasno je u poslu, ali on osjeća da radi. Ne radi ono što voli, jer se usput druži, jer su to sadržaje koji njega ispunjavaju. Ceo dan mu je posao, kada ode na letovanje, on i dalje radi, ali i dalje mu to nije umore, dalje mu je da. Tako da, zaista vam od srca želim da čujete te ljude na pravi način, da čujete da oni stvarno jesu kao svi mi, da smo mi svi stvarno jedno, da to nije neki kliše koji non stop ponavljamo, nego zaista nešto što ako prihvatite, može vam dati velike, velike šanse za neprestani napredak. Meni se sada nameće pitanja, ako bi trebala da nam kažeš jednu jedinu stvar koja je bitna za uspjeh ili u jednoj rečenici da nam to objasni šta je potrebno, šta bi to bilo? Šta bi onako izdvojila kao nešto najbitnije? Najbitnije u jednoj rečenici. Se može više rečenica, ali jedna stvar najbitnija. Najbitnije za uspjeh u bilo čemu što radite. Bilo čemu je odluka. Znam da opet zvuči kao kliše, ali odluka na pravi način znači da ćete se voleti bezuslovno bez obzira na spoljašnje okolnosti. Ukoliko se zaista u potpunosti prihvatite, onda će izaći one prave vaše sposobnosti, ono što vas zaista izdvaja, jer se svi mi izdvajamo po nečemu, onda će izaći iz vas one suštinska duša, onaj koji je došao sa svrhom i onda tu svrhu krenete da ostvarujete. Znači, odluka uz bezuslovnu ljubav prema sebi. Jer to povezuje sve, i otpuštanje, i dopuštanje, i privlačenje, i kreiranje, sve je povezano od te tačke. Hvala ti puno, puno, draga, što si ovoga jutra bila tu sa nama. Rekli smo gdje mogu ljudi da nađu emisiju, gdje mogu tebe da prate, kontaktiraju, pretpostavljam na isti način, ali hajde da ponovimo za sve one koji možda imaju neko pitanje, žele da te prate ili nešto slično. Dobro, znači postoji novo otvoren YouTube kanal Centar za afirmaciju pozitivnog razmišljanja, tamo ćete naći naša videa, izlazi će ona češće, ali pošto smo ga sada otvorili sa ciljem emisije, za sada će biti nedeljom. U međuvremenu ću se ja ubaciti sa kojim videom, nekim zaključcima koje mislim da će vam poslužiti na putu vaših uspeha. Također možete pronaći na Facebook profilu Amela Faber kao i na stranici istoimenoj po YouTube kanalu Centar za afirmaciju pozitivnog razmišljanja. Tamo se možemo vidjeti, družiti i koje god pitanje da imate možete pisati.
prepune se inbox i možda nećete dobiti odmah odgovor, ali svako pitanje koje mi da inspiraciju za video pomoći će i sebi i mnogim drugim. Odlično, hvala ti puno, puno još jednom na ovoj divnoj jutarnjoj kafi što smo se družili. Želim ti puno uspjeha sa emisijom, ja ću je svakako pratiti, baš ti sam ti rekla pred emisiju kako je bilo sjajno staviti slušalice i sada biti u ulozi nekoga ko gleda, tako da puno, puno uspjeha ti želim, ja sam u prvim redovima svake nedjelje tu. Reci nam ovako, šta je to što poručuje svima nama na kraju ovog druženja, koja će biti tvoja poruka dana? Moja poruka dana, ja mislim da ste već izvukli iz ove cele emisije, ali ja ću vam je namjerno ponoviti. Uspeh nije nešto što treba da stignete, što je daleko. Uspeh je učiniti taj prvi korak. Probajte se otvoriti za to, je to zaista tako, već ste na putu uspeha. Kada stignete na to odredište, nikada neće izgledati tako kako ste ga zamišljali, odnosno vaša emocija neće biti takva, jer ta emocija koju vi zamišljate da ćete tada imati, imate je sada. I sada imate. I bolje tu emociju iskoristite za vizualizaciju, umjesto za umaranje sebe, zašto sada niste imamo. Koristite sve metode koje čujete od drugih ljudi, koristite zaključke koje čujete od mene, od Nure, od ljudi koji zaista iskreno žele da vam prenesu koliko je nešto zaista moguće. I nemojte dozvoliti da to što se svakodnevno pojavljuje kod drugih ljudi kao snažan motiv za odustanak da vas to pobedi. Jer zaista ono što je na početku zacrtali mnogo je veće od toga. Ta prepreka služi da biste malo više napredovali i da biste bili još bolji na toj destinaciji gdje želite, koliko da stignete. Kad stignete tamo želat ćete još dalje, tako da jeste bezgranično. Hvala puno, puno, puno još jednom što se ovaj jutro bila tu na ovoj lepoj poruci. Hvala svima vama što ste nas pratili. Sudeći po chatu, vidim da ste uživali onoliko koliko smo mi uživali. Donesite danas odluku, a Mela je lepo rekla da je to prvi korak, da odatle sve kreće, da se na sve to nadovezuje. Donesite danas odluku, odaberite da ćete se baviti svojim ciljevima umjesto da sebi govorite dobro poznate izgovore. Imajte jedan divan i magičan dan. Ja vas čekam već sutra u 10:10. Link za sutrašnje druže pronaći ćete na dobro poznatim mjestima, Facebook stranica Team Sinergija, jutarnja kafa. Isto tako objavljamo tu na YouTube kanalu pa nas pratiti ovdje. Magičan dan svima i vidimo se sutra u 10:10. Veliki pozdrav!